na isti način kao i svake godine, znači to je već tradicija da dva četvrtka u martu mesecu imamo dane otvorenih vrata. Termine smo prilagodili tako da učenici ove nedelje, ovog četvrtka, koji su bili u prepodnevnoj smeni u osnovnim školama, da mogu da dođu njihovi roditelji, a sledeći četvrtka oni ostali. Znači, pozvani su svi sa nivoa okruga, ne samo iz opštine. U amfiteatru ćemo u 14 sati pokazati kratke podatke, jedno 15 minuta, i ako imaju pitanja, a zatim će slediti obilazak škole, bit će podeljeni u nekoliko grupa, tako malo će se skratiti taj obilazak s obzirom da imamo radove pa su neke prostorije nedostupne. Želja nam je da im prvo predstavimo šta smo to planirali za sledeću školsku godinu i koje su karakteristike svih onih programa koje smo uputili ministarstvu, i nadam se da će sve biti prihvaćeno. Eto, kada ste već pomenuli ove radove, jeste li zadovoljni dinamikom, kako napreduje sve ono kada je nadgradnja škole u pitanju? Jesam, posebno sam zadovoljan jer do sad ovaj izvođač radova nije kod nas bio, ali radnici su vrlo, vrlo vredni, rade kvalitetno i nadzor je to potvrdio koji je bio iz Beograda. Naravno, dinamika se poštuje, nadam se da će do raspusta onog letnjeg onaj deo prema igralištu biti gotov, a zatim prelaze na ovaj prednji deo koji je najkomplikovaniji, ali onda učenika neće ni biti, znači moći će i veći broj radnika da bude i brže da se završi. Tako da ja se nadam do septembra, kako i predviđeno, do 1. septembra sve bude gotovo.